Dobar dan, ovaj film je posvećen FSMO, 5 posebnih obaveza DC-a. Trenutno u našoj laboratoriji postoji samo jedan domen kontroler u cijelom našem domenu, u cijeloj mojoj oblasti bezbednosti, practiceU.local. U practiceU.local postoji samo jedan domen kontroler. Sada ćemo preći na moj drugi virtualni server. Mi imamo još jedan server i mi ćemo ga promeniti. On neće biti prosti server, on će postati domen kontroler. Server 082 će postati domen kontroler. Na njemu će biti kopija svih naloga korisnika, na njemu će biti kopija svih lozinki i on će moći da potvrđuje ulaz u mrežu. On će prosto funkcionisati kao domen kontroler u svemu. On se može dodati pomoću menija ovde. Ja ga dodajem pomoću komande dcpromo. Domain controller promote. I evo, pokreće se upitnik Wizard. Kliknemo na Next, da li pravimo novi forest i novi domen ili se radi o postojećem forestu. Forest je kompanija. Da li će to biti nova filijala postojeće kompanije ili još jedan u već postojećoj filijali. Ako mi biramo već postojeći domen, to znači da će DC biti prosto kopija. Kopija drugog DC-a u toj istoj filijali. Dakle, ja biram dodavanje domen kontrolera u postojeći domen. To jest, ja ću imati dva domen kontrolera u jednom domenu. Ako jedan prekine sa radom, drugi će raditi umjesto njega. On traži ime nekog domena. Ja mu označavam practiceU.local. Kliknemo Set, ime i lozinka. Pažnja, ovdje treba ukucati ime i lozinku nekoga ko se nalazi u grupi Domain Admins. To mora biti neko ko ima ovlašćenja domen admina, zato što se uopšte ne podrazumeva da neki korisnik može preneti sve naloge na neko drugo svoje mesto. Zato vi morate pokazati da znate ime i lozinku nekog domen admina u tom domenu, kojem vi priključujete svoj novi domen kontroler. Next. Sada on pokušava da se priključi domenu. On ne uspeva i obratite pažnju šta on piše. Uverite se da je DNS tačno upisan. Hajde da pogledamo šta on pokušava da nađe u DNS. LDAP TCP, podvučeni razmak, LDAP, podvučeni razmak, TCP, domain controller, practiceU.local. To jest, on ne nalazi zapis SRV, on ne nalazi zapis DNS-a, on ne nalazi taj DNS koji bi mu objasnio kakav je IP domen kontrolera. Ulazim u mrežnu kartu i shvatit ćemo tamo. I obratite pažnju da sam ja namerno instalirao u mrežnoj karti. U redu DNS koji pripada Google. 8888. Znači, mi smo pitali preko Google-a ko je practiceU.local. On kaže da ne zna. Ukazat ćemo mu da ne gleda u Google nego u 10.0.0.200. To je IP prvog domen kontrolera. I upravo tamo je zapis DNS-a koji objašnjava onom komu se obraća ko je potreban tamo server LDAP, koji odgovara domenu practiceU.com. LDAP je jezik u Active Directory. Hajde sada da još jednom probamo. I sada smo uspeli. On je našao practiceU.local. On nam pokazuje spisak svih domena koje je našao. To je spisak svih domena u Forestu, koje je on našao. To jest, Forest je kompanija, a domen je filijala te kompanije. Filijala u Moskvi, filijala u Peterburgu, sve filijale koje samostalno upravljaju. U ovom slučaju on mi pokazuje da postoji samo jedan domen, jedna filijala u tom Forestu. On pita koji je fizički sajt. Domen može biti podeljen na fizičke sajtove na razne geografske zone. Mi ćemo još govoriti o tome. Cilj je podela domena na sajtove, upravljanje replikacijama između domen kontrolera. Suština je u kontroli nad replikacijom koja proizilazi. U konkretnom slučaju ja imam samo jedan sajt. Klikćem na Next. On pita da li ću da instaliram na taj server DNS. Obratite pažnju, to će biti drugi domen kontroler i on pita da li da instalira na njega DNS i Global Catalog. Da li da ga napravi da bude read-only? Ja preporučujem da se uvek instalira DNS i Global Catalog. To je moja lična preporuka, a također je to preporuka Microsofta. Kliknut ćemo na Next, on proverava DNS. On mi ovdje govori da .local, delegation iz .local ne postoji u praksi i zato sa interneta nije moguće povezati se sa mnom. Ali meni to ni ne treba. Cilj mog domena practiceU.local je lokalna oblast bezbednosti.
Meni uopšte nije cilj da se neko povezuje sa mnom preko interneta. Kuda ćemo smestiti lozinke? U bazu podataka. Gde ćemo postaviti syswall, set group policy. Next, koja će biti lozinka za ekstremni slučaj, za slučaj ako budemo morali da obnavljamo Active Directory. Mi ćemo još govoriti o rezervnom kopiranju i obnavljanju. Da li da snimamo sve naše odgovore u fajl? Ne, mi sada to nećemo. Mi ne želimo fajl sa odgovorima. Next. Gotovo je. I sada on izvršava replikaciju cijelog domena. On prepisuje sve podatke iz glavnog domen kontrolera, iz jedinog koji za sada postoji. I sve to prepisuje na ovaj novi server koji tek što je uzeo iz prodavnice. Tu prepisuje sve naloge korisnika i to će biti identičan domen kontroler kao i prvi. U njemu će biti svi podaci i on može da ih menja isto kao i prvi. I sada se postavlja zanimljivo pitanje. Ta dva DC-a će biti apsolutno isti. Oba mogu da izmene telefon u nalogu korisnika. Šta će se desiti ako ovaj zameni telefon i ovaj zameni telefon? Ako istovremeno zamene telefon? Evo kako. U ovom slučaju događa se sledeće. Kada mi menjamo telefon korisnika, on čeka 15 sekundi pre nego što on saopšti drugom domen kontroleru da je došlo do izmene. Ali pre toga on čeka 15 sekundi, za slučaj ako bude istovremeno nekoliko izmena. Recimo da izvršavamo nekoliko izmena. On čeka 15 sekundi da bi odjednom skupio nekoliko izmena. Po meri kompjutera, 15 sekundi je jako puno vremena. Tako da on skuplja sve izmene za poslednjih 15 sekundi i sve to šalje odjednom kao jednu pošiljku. Ali obratite pažnju šta će se desiti ako za tih istih 15 sekundi drugi server takođe menja taj isti broj telefona. To jest, jedan sistemski administrator Joni je ušao na server i zamenio broj nekog korisnika. A Petja, drugi sistemski administrator, je u istim tim sekundama ušao na drugi server i tamo zamenio isti taj telefon. Tako da, evo, kod slučaja suprotnosti, poslednji koji je nešto izmenio, pobeđuje. Ovde se on već restartuje, on je već prepisao Active Directory. I dakle, evo ga princip Active Directory. Svi serveri u režimu Active, svi rade, svi masteri, svi menjaju jedan drugog. I kod slučaja suprotnosti ostaje ono što je poslednji izmenio sa stanovišta vremena izmene. Taj princip je bio izmišljen u 2000 u Active Directory koji je pušten 2000. A pre toga je bio samo jedan master. Ostali su bili u režimu read-only i nisu mogli ništa da menjaju. To je bilo u vreme NT4, pre 2000-arke. Tada smo imali jedan master i nekoliko read-only, zato što ih je mogućnost protivrečnosti plašila. Ali 2000-te oni su rešili da rizikuju i napravili su takav sistem, gde su svi u domen kontroleru Active. I kod protivrečnosti poslednji pobeđuje. Njihova ideja je bila odlična i oni su odredili da će biti 5 funkcija, veoma važnih 5 funkcija kod kojih je svejedno ostao jedan master. Samo jedan jedini master. I to je upravo FSMO. Flexibilan Single Master Operation. Flexible Single Master Operation. To jest 5 funkcija za koje se kaže da su fleksibilne, zato što se mogu prenositi sa servera na server, ali samo jedan master može biti u njima. I upravo o tome je ova lekcija. Radi se o situaciji kada imamo dva domen kontrolera i mi hoćemo da prenesemo 5 funkcija sa jednog na drugi. Hajde da uđemo ovde u ime administratora. I napisat ćemo netdom query fsmo. To je odlična funkcija koja nam pokazuje ko sada ima tih 5 funkcija, ko u datom trenutku upravlja sa tačke gledišta svake od ovih 5 funkcija. Obratite pažnju, 5 funkcija koje ćemo izučavati u ovoj lekciji su Schema Master, Domain Naming Master, PDC, Read Pool i Infrastructure Master. Za sada je odgovoran za svih tih 5 funkcija prvi server. Drugi server je pravi domain kontroler u svemu. Hajde da se uverimo da je on stvarno domain kontroler. Evo ovde na vrhu mi vidimo da je ovaj grafički instrument povezan sa drugim serverom. I drugi server se nalazi na spisku Domain Controllers.
Hajde da se uverimo da on može ovde da otvara korisničke naloge. Obratite pažnju, ja sam na drugom serveru. Evo, on otvara korisnički nalog na ime Jonička. I daćemo mu lozinku. Next. I mi ćemo uzeti tog sveže stvorenog korisnika Joničku i daćemo mu ovlašćenja domain admin. To jest na bilo kom kompjuteru on je administrator. Čak i na bilo kom DC-u on administrator. On će biti još jedan administrator za ceo domen. A sada hajde da pogledamo prvi domen controller. U ovom grafičkom instrumentu idemo na desni klik, Change Domain Controller. I naredit ćemo grafičkom interfejsu da se prispoji prvom domen kontroleru. I evo, mi smo se povezali sa prvim domen kontrolerom. I obratite pažnju, korisnik Jonička ovde još uvek nije stigao. Zato ćemo sačekati 15 sekundi. I on mora ovde da dođe. Ako vi ne želite da čekate tako dugo, možete ući u Site and Services. Site and Services ući na sajt. Site, serveri, ući na prvi server i dati mu naredbu da uzme replikaciju sa drugog servera. I ja ovde vidim da se oni nisu baš snašli jedan sa drugim. Evo, ovde bi trebalo da nešto bude prikazano, ali ništa nije prikazano. KCC još uvek nije napravio tipologiju replikacije. Mislim da će ovde pomoći dobro restartovanje. Zbog toga što se on restartovao tek prvi put, još uvek nema tipologije replikacije. I pogledajte ovo. Mi smo napravili korisnički nalog i on nije stigao na drugi domen controller. To jest, prvi domen controller čak ni ne zna da postoji korisnički nalog. On čak nije obavešten da on postoji. Neka se on restartuje. Sačekat ćemo. I evo, mi smo se vratili posle restartovanja našeg drugog servera. I evo, KCC nam je napravio replikaciju. Mi možemo vidjeti da u Sites and Services na prvom serveru mi mu možemo dati naredbu da uzme replikaciju sa drugog servera. Desni klik, Replicate Now. A takođe možemo ući na drugi server i zamoliti ga da uzme celu replikaciju sa prvog. On još uvek nije napravio. Sačekat ćemo dok on ne napravi ovde. Mi možemo izvršiti restart za netlogon. Prosto daćemo mu vremena i on će izaći na kraj sa svim stvarima. Evo, obratite pažnju. Za sada prvi uzima sa drugog. A za sada drugi još uvek ne uzima replikaciju sa prvog. Ali kroz neko vreme on će se dovesti u red. A mi ćemo za sada stvoriti Sites and Services i otvorit ćemo Active Directory. Instrument u Active Directory Users and Computers. Taj instrument je za sada kod nas prispojen drugom serveru. Evo pogledajte, ovde je prisutan naš korisnik Jonička. Izabrat ćemo Change Domain Controller i povezat ćemo se sa prvim serverom, sa prvim DC-om. I uverit ćemo se da je Jonička stigao takođe i ovde. I mi možemo vidjeti da se on nalazi kako u grupi Domain Users, tako i u Domain Admins. I obratite pažnju, on nije samo administrator na serverima, on je takođe administrator na bilo kojoj radnoj stanici. Dalje, govorit ćemo o FSMO. Mi smo već uveli drugi domain controller, zato što je prvi zastareo. Server 081 postao je star, takav odvratan i zastareo. I mi smo kupili drugi server koji smo tako nazvali, drugi server. I prvi ćemo da bacimo u kantu ili da prodamo u staro gvožđe. Ali suština je u tome što mi za to treba da prebacimo 5 funkcija na drugi server. U tih 5 funkcija samo jedan server može biti master. Tako da, hajde da izvršimo komandu netdom query fsmo i da razgovaramo o svakoj od tih 5 funkcija i da dovedemo svaku sa prvog servera na drugi. Počet ćemo od sledeće funkcije, koja se zove pdc, zatim read, zatim infrastructure. Ove 3 funkcije postoje u svakom domenu. U svakom domenu obavezno postoji jedan jedinstveni server koji izvršava ove 3 funkcije. Za razliku od njih, dve gornje funkcije što se tiče njih, postoji samo jedan server u Forestu koji izvršava te funkcije. U celoj kompaniji je samo jedan server. Počet ćemo od ove 3, koje su prostije. Ove 3 funkcije su date nekome u svakom domenu, samo jedinstvenom domen kontroleru u svakom domenu.
Hajde za početak da se povežemo sa grafičkim interfejsima u drugom domen kontroleru. Desni klik na domen i pred nama je Operation Masters. Prvi se zove read. Da bih vam objasnio šta radi taj read, ući ćemo u komandni red. Ovdje se radi o seedovima, rednim brojevima koji se daju novim korisničkim nalozima. Da bih vam demonstrirao šta je to read, ja ću otvoriti novi korisnički nalog. Uostalom, ja imam novog korisnika, Joničku. Hajde da kliknemo na View Advanced i hajde da pogledamo koji je njegov seed, njegov redni broj u sistemu bezbednosti. Njegov seed i njegov Security ID pre svega treba naći usred ove ogromne količine polja, njegov Security ID. Uostalom, ja koristim filter i zamolit ću ga da prikaže samo ona polja u kojima su prisvojene vrednosti. I ja kažem, pokaži mi samo polja koje imaju vrednosti. I evo, pogledajte sada koliko suvišnih polja je on uklonio i sada će mi biti mnogo lakše da nađem seed. Evo, Object SID, to je redni broj u sistemu bezbednosti. Dalje, u principu postojao bi problem ako bih ja ovdje napravio Joni, tamo Petja, i ja ih napravim blizu jedan drugom, vremenski. Obojice bi mogli da dobiju sledeći redni broj seed. Evo pogledajte, Joni je dobio seed 1601, ali šta će se desiti ako je za tih 10 sekundi kada je on napravljen, u potpuno drugom domen kontroleru stvoren korisnik Petja. I to u domen kontroleru, kada on ne bi znao da su u drugom domen kontroleru napravili Jonija. Tada bi Petja mogao da dobije isti taj seed. I tako, ako je Joni dobio ovlašćenje read, ta ovlašćenja se daju u skladu sa seedom, ne u skladu sa imenom. To je kao kad bi dva čoveka dobila isti broj pasoša. I kako vi mislite, upravo ovo pitanje rešava Read Manager. U nastavku objašnjenja tog reada, ja hoću da napravim malu demonstraciju. Ovdje smo napravili korisnika Joničku. Hajde da napravimo još jednog korisnika po imenu Dana. Podrazumeva se, u životu se koristi i ime i prezime. Ovdje mi prosto lenčarimo. Uključit ćemo View Advanced, to ćemo štiklirati. Idemo na nalog Dane, Properties na Dana, Attribute Editor. Filter pokazuje samo one koji imaju vrednosti. Naći ćemo Object SID. Joni je dobio 1601, a Dana je dobila 1602. To jest, broj se povećava. Obratite pažnju, ja pravim korisnika i na drugom serveru i njihov redni broj raste, jedan za drugim u sistemu bezbednosti. Dalje, sledeći eksperiment. Ja klikćem na Change Domain Controller i određujem grafičkom interfejsu da se poveže sa prvim serverom. On to izvršava. I mi vidimo pre svega to da je Dana došla na prvi server. To jest, replikacija radi kako treba. Oni su zamenjali informacije. Sada mi pravimo nalog korisnika po imenu Josi. I daćemo mu lozinku Microsofta. I neka on čim uđe nešto zameni nečim drugim, nečim svojim. A sada hajde da pogledamo koji je njegov redni broj. View Advanced i obratite pažnju, Josi je formiran na prvom serveru. Dana i Jonička se nalaze na drugom serveru. Dana je dobila 1602, a šta je Josi dobio? 1603? Hajde da pogledamo. Josi ima redni broj seed 1100. Odakle takav čudan broj 1100? Odgovor je u sledećem. Svaki domen kontroler je dobio svoj interval seeda koji on može da daje. Naši domen kontroleri su dobili sledeće intervale. Prvi daje od 1000 do 1500, a drugi daje od 1500 do 2000. Oni su podelili brojeve i obratite pažnju, početak seeda je isti, samo je nastavak različit. I sam taj početak S1521 pripada Microsoftu, to je uvek isto kod Microsofta. Dalje, cijela ova linija u produžetku odnosi se na domen. Ako mi pripadamo određenom domenu, bit ćemo isti, a ovaj nastavak je jedinstven za svakog korisnika. I svaki domen kontroler dobija svoj interval, iz kojeg može uzimati brojeve za napravljene naloge. Prvi ima od 1000 do 1500,
drugi od 1500 do 2000. Tako da se upravo Read Manager bavi time, što daje intervale. Daje različite intervale različitim domen kontrolerima. Oni su 1600, a ovi su 1100. Razlika od 500 nije slučajna, zato što je prvi dobio 500 pasoških brojeva za podelu, a drugi server je dobio drugih 500 pasoških brojeva za podelu. To jest ne pasoških brojeva, nego reada. Read je posljednji deo broja, a seed je ceo broj. A kada im se završavaju određeni intervali, oni se obraćaju jedinstvenom šefu za to pitanje, a to je Read Manager. I taj Read Manager im određuje još jedan interval. Read Pool Manager upravlja rezervama readova. I on kaže, tebi su se završili brojevi iz intervala, uzmi još jedan interval od 500, ali glavno je da je on taj koji upravlja, koji se uverava da se nikada neće desiti to da neka dva domen kontrolera daju iste seedove. I uzgred, ako taj Read Manager ne radi, onda će prvi server biti isključen. Drugi server, ako mu se odjednom završe određeni brojevi iz određenog intervala, neće moći više da ređa korisničke naloge, zato što mu je potreban taj Read Manager da bi mu taj odredio još brojeva za podelu. I ta dužnost Read Managera je jedinstvena u celom domenu. Ako server sa tom dužnošću ne radi, to nije veoma strašno. To je loše samo u tom slučaju ako nam se odjednom završi tih 500 brojeva koji su nam određeni. Stotine korisnika se ne pravi svaki čas, tako da ako ne radi sat vremena nije mnogo strašno. Dalje, postoji još jedna veoma važna komanda koja je povezana sa Read Managerom. Komanda u CMD-u. Vi morate da je znate. Ona se zove DC Diagnostic. Ona vrši proveru dužnosti DC-a. To je komanda komandnog reda koja ume da proverava sve domen kontrolere i njihove dužnosti. Ako ja sumnjam da domen kontroler ne radi ili nešto nije u redu, ja hoću da saznam šta se dešava unutra. Onda uključujem komandu dcdiag. I ja dobijam takav simpatičan izveštaj. I ljudi koji imaju najoštriji vid mogu vidjeti da je ovde napisano Read Manager. Ova komanda proverava Read Manager. Ako prelistavamo na gore sve što nam je napisala komanda, uzgled vi morate znati da se snalazite sa ovom komandom, zato što je to glavna komanda koja proverava dužnosti koje ima DC. U redu, dcdiagnostic/s, neki server, kom serveru će da se priključi komanda, /s i naznačiti server koji vas interesuje, preko kog porta da se poveže. U slučaju da ste vi zamenili portove, inače nikada i nikome se ne preporučuje da menja portove servera DC. Kao na primjer, port 80 je uvek internet. Takođe, stalni portovi su LDAP, Global Catalog, i samo psihički neuravnotežen čovek će krenuti svojim rukama da ih menja. Ali ako on to uradi, tu treba to da pokaže. Dalje, s kojim imenom i lozinkom da se priključuje. I još raznih karakteristika, ali meni je važan test, šta da se proverava. Ovde ima mnogo zahteva koje možemo postaviti, ali mi hoćemo da uradimo test. Tako da ćemo napisati test Read Manager. Mi hoćemo da proverimo sve u vezi sa Read Managerom. Šta će nam ova komanda odgovoriti? Ova komanda je proveravala i rekla da je sve u redu. Reći ćemo direktno, to nije bio veoma zanimljiv odgovor. Onda ću joj ja reći /v. V je verbus. Verbus označava veoma detaljne informacije. Daj mi veoma detaljne informacije o proveri Read Managera. Kliknut ćemo na to i on nam daje mnogo više informacija. I u svim ovim podacima meni je istinski važno jedno. To je Read Allocation Pool. Sam taj interval. Obratite pažnju, server je dobio interval. To je drugi server, pazite. Drugi server proveravamo. On je dobio interval od 1600 do 2099. I upravo to nam objašnjava brojeve koje smo videli, sećate se, kod korisnika 1601, 1602, kod Joničke i Dane. Oni su tamo imali 1601 i 1602, u skladu sa ovime. I do 2099 on može da daje. Zatim on ide kod mastera i traži još jedan interval. Mi takođe možemo otkucati /s i zamoliti ga da se poveže sa 10.0.0.200, to jest sa pravim DC-om.
Ili možemo da zamolimo po imenu da se poveže. Poveži se sa serverom 08-1 i pokaži mi informacije njegovog read menadžera. Kao što se kaže, najbolji kompliment je ime. Takođe je to iz servera. Hajde da pogledamo u komandu kako je to tamo bilo. Ili po /m ili po /s, mašina ili server. Hajde da pokušamo M, takođe ne radi. Dobro, kopat ćemo. dcdiag, znak pitanja. Pogledat ćemo gore, /s, dve tačke. I hajde da se serveru obratimo po imenu da bismo mu dali kompliment. dcdiag poveže se sa serverom srv08-1. .practiceq.local. On može sam da doda. On zna kom domenu pripada. Tako da ćemo napraviti proveru read menadžera i on izdaje detaljne informacije. Obratite pažnju na prvi server. I mi vidimo da je prvi server dobio interval od 1100 do 1600. Logično, prvi je dobio od 1100 do 1599, drugi je dobio od 1600 do 2100. Upravo time se i bavi read manager, daje intervale. Iako se on pokvari, ništa strašno. Može neko vreme da ne radi. Tu nije ništa hitno što zahteva popravku, ali on je jedini koji se time bavi. I ja vas podsjećam, tu dužnost mi hoćemo da prenesemo sa zastaralog servera na novi. Da predamo read manager sa prvog servera na drugi, zato što prvi server mi hoćemo da damo deci da se s njim igraju. Mi smo kupili drugi, noviji i jači i mi hoćemo da prenesemo sve dužnosti sa prvog servera na drugi. Podsjećam, te dužnosti mogu biti stavljene samo na jedan. Hajde da se pozabavimo time kako preneti dužnosti. Pre svega mi moramo da se povežemo. Change domain controller. Da se povežemo sa ciljem naše predaje novom serveru. I posle spajanja sa ciljem predaje idemo kursorom na domen. Idemo na Operations Masters. I on mi govori sada je prvi važeći. Ali ako hoćemo mi možemo kliknuti ovdje na Change i to će preći na drugi. Change. Da li ste sigurni da hoćete da obavite transfer? Pažnja, transfer je istovremeno prebacivanje u vreme dok prvi server radi. Ja potvrđujem da želim da obavim prebacivanje i on mi predaje dužnost. Sada je ona preneta na drugi server. Hajde da izvršimo ponovo komandu netdom query fsmo. I sada ćemo vidjeti da su sve dužnosti date prvom serveru, osim dužnosti read manager. Ta dužnost je prebačena na drugi server, na novi. Evo, mi smo prebacili prvu dužnost. Dalje, sledeća dužnost je PDC. Evo je, obratite pažnju. PDC, ova dužnost. Pre nego što vam objasnim kakva je to dužnost, opet ću ući, navešću domen kontroler u grafičkom interfejsu. I taj grafički instrument mi priključujemo cilju, na koji hoćemo da prebacimo to ovlašćenje. Zatim ulazimo u domen, desni klik, Operations Masters. Evo tako mi radimo sa grafičkim interfejsom. Eto tako su ga uradili. Vi morate da se povežete sa ciljem. Desni klik Operations Masters i ponovo ovde mi možemo kliknuti na Change, to jest prebaciti dužnost sa slabog prvog servera na jak drugi server. I evo, on predaje ovlašćenja sa prvog servera na drugi. Hajde da proverimo da li smo to stvarno aktivirali. Da, pazite, sada ih ovde ima dva, kod druge dužnosti. A sada, šta radi ovaj PDC? PDC se dešifruje kao Primary Domain Controller. Taj naziv postoji još od vremena NT4. Postojao je samo jedan glavni domen kontroler, pre Windowsa 2000. Onda je bio samo jedan PDC, samo jedan Primary Domain Controller koji je bio u režimu read-write. On je bio master, a svi ostali su bili read-only i zvali su se BDC, Backup Domain Controller. Ti dani su već prošli, ali ime je ostalo. Sada se taj BDC koristi za sinhronizaciju satova. Radne stanice sinhronizuju svoje satove sa domen kontrolerom. Takođe, svi domen kontroleri sinhronizuju svoje satove sa PDC-om. PDC je viši organ na planu satova. I PDC zabranjuje razliku u satovima više od 5 minuta. To jest, ako je ovde sada vreme 12:45 noću, 15 do 1 noću, i ako ja imam radnu stanicu na kojoj je više od 5 minuta delta u odnosu na moj sat, onda radna stanica neće moći da uđe u domen. Zato što moj domen kontroler misli da je to haker, koji pokušava da pošalje stari paket, koji je uhvatio stari paket i hoće da ga pošalje još jednom.
i zato se više od 5 minuta delta ne dozvoljava. Taj paket više ne važi. Uopšte, pitanje sata je veoma važno u domenu i zadaje glavobolje mrežnom administratoru, posebno kada se isprazni baterija. U kompjuteru postoji baterija za memoriju BIOS-a i sata. Ona se ponekad kvari, u baterijama postoji hemija koja se povremeno kvari i onda kompjuter misli da je sada 1980. godina, gubi orijentaciju u vremenu, anulira se vreme. I onda vas odjednom na kompjuteru ne puštaju u domen. Sistemski administrator ne zna šta se dešava, radnik ne može da radi. I da se ne biste tu zbunjivali, potrebno je da znate ovu temu. PDC ima veće ovlašćenje sa stanovišta sata, a takođe se PDC nalazi iznad zamene lozinke. Kada neko menja lozinku, menja je pomoću svog domen kontrolera, a njegov domen kontroler veoma žuri da brzo saopšti serveru PDC da se pojavila nova lozinka. Negde se lozinka zamenila novom. Zašto on toliko žuri? Zato što će taj čovek koji je zamenio svoju lozinku odjednom ući u neki drugi server i daće mu svoju novu lozinku i taj pomenuti server će krenuti da proverava lozinku sa domen kontrolerom, koji još uvek ne zna za tu lozinku, tu novu lozinku, kojom je korisnik zamenio svoju staru lozinku. To jest, ja sam zamenio svoju lozinku preko jednog domen kontrolera i krenuo sam da pročitam fajl na serveru fajlova. I ja se logujem na server fajlova hoće da ja potvrdim svoju ličnost, ime i lozinku i ja mu dajem svoje ime i lozinku da bi me on proverio, a on kaže da moja lozinka nije tačna, zato što on proverava po onom domen kontroleru koji još uvek nije ažuriran, a ja insistiram. Ja još jednom unosim lozinku i još jednom i 10. put mi se blokira nalog. Misle da ja pokušavam da pogodim lozinku. Pa zar sam ja kriv što se domen kontroleri nisu međusobno sinhronizovali? Upravo zbog toga postoji PDC. On određuje da li je lozinka tačna ili netačna. On krajnje utvrđuje da li je lozinka tačna ili nije. To jest, zamena lozinka prelazi preko domen kontrolera koji vam je bliži, ali domen kontroler koji vam je bliži saopštava PDC-u. On ažurira na PDC-u vašu novu lozinku. Iako potpuno drugi domen kontroler hoće da vas odbije i kaže da vam je lozinka pogrešna, pre nego što vas odbije, on mora da proveri vašu lozinku kod PDC-a. On mora da pita PDC da li slučajno postoji ažuriranje lozinke tog korisnika. Možda su u PDC-u ažurirali lozinku, a ja to ne znam. To on pita PDC. Ako PDC ne radi, opet se ništa strašno zbog toga neće desiti. Promena lozinke će se desiti, ali neće se odmah ažurirati. Satovi će biti sinhronizovani, ali postoji rizik da neće biti nadležnog za sinhronizaciju satova. Ali sve u svemu, to nije mnogo strašno, jer se svaka radna stanica sinhronizuje sa svojim domen kontrolerom, a domen kontroleri se ne sinhronizuju sa PDC-om, misleći da je on sada isključen. Tako će biti isključen nekoliko sati dok ga mi ponovo ne uključimo, ali za to vreme se satovi neće mnogo poremetiti kod svih. Uzgred, mnogi takvi grafički instrumenti, kao što je GPMS, ne rade sa grupnim politikama. Ovaj GPMS služi za to da se uveri u to, da svi mrežni administratori vide jedne te iste politike i nema desinhronizacije između njih. On sam grafički instrument povezuje se sa PDC-om i pokazuje nam grupne politike, koje su prisutne na PDC-u, jer postoji jedinstven PDC u domenu, pa svi mrežni administratori zbog toga vide iste grupne politike. Iako postoje njihove kopije na mnogim domen kontrolerima. Evo, mi smo sada predali i ovu dužnost na drugi server. Dalje, hajde da prebacimo i treću dužnost sa slabog na jakog. Sada će to biti dužnost Infrastructure. Ovo je prvi, ovo drugi. Ja klikćem na Change i prebacujem ovu dužnost sa prvog na drugi. Hajde da se uverimo da smo već prebacili 3 dužnosti. Evo, on nam piše da smo preneli upravo 3 dužnosti. Uzgred, grafički interfejs može pokazati neko drugo vreme. Ali glavno je razumeti logiku rada mreže, tih dužnosti. Glavno je znati šta je to read, šta je to PDC. Vi shvatate logiku celog sistema. I to će vam pomoći da se bez muke orijentišete i u novom grafičkom interfejsu. Glavno je da naučite da razmišljate u dobrom pravcu. I onda nije toliko važno to što je pred vama server 2008 R2. Jer ovi principi FSMO, koje vam ja sada objašnjavam, nisu se menjali od vremena servera 2000.
tako da je glavno što se sada izučava, glavni principi sistema. Dalje, šta će biti ako jedan server pregori i ne uspe prebacivanje ovlašćenja na ovaj način? Recimo da je meni pregoreo prvi server. Ja ne mogu ovde da kliknem na change i da prenesem sve uspostavljenim redosledom. Ja moram da izvršim nekakav primorani change. Grafički interfejs to ne predviđa. U slučaju kvara servera ne može se izvršiti takav udoban transfer koji smo mi izvršavali. U tom slučaju potrebno je ući u instrument koji upravlja Active Directory, koji se zove NTDS Util. On nema grafički interfejs. Uopšte nema svuda grafičkog interfejsa. Naprimer, DSD ga nema, NTDS Util, potrebno je razumeti se u te konzolne programe. NTDS Util, Enter, ulazim u instrument koji se zove NTDS Util. Utility instrumenta za NTDS. I pred nama je mnogo mogućnosti i opcija koje su krajnje važne. Mi smo se malo doticali nekih od njih. Pre svega ja koristim opciju Active Instance. Ja sada neću da se zadubljujem u to. Pomoću te komande ja naređujem prispajanje Active Directory-u, koji je sad u radnom stanju. Reći ću vam u poverenju da ćemo u budućnosti, kada budemo govorili o rezervnom kopiranju, obnavljanju, govoriti o tome da je moguće uključiti istovremeno dve službe Active Directory na jednom serveru. To jest, istovremeno na jednom serveru 2008 biće priključeno nekoliko Active Directory-a paralelno iz mojih starih rezervnih kopija. Tako ja mogu da pogledam staru rezervnu kopiju, ali za sada mi sve to ne znamo. Ali ova komanda ne zna da mi to ne znamo i komandi je potrebno pokazati. Instrument NTDS Util poveži, molim te, sa pravim Active Directory, a ne sa Active Directory koji je iz rezervne kopije. Tako da za sada prosto pišite bez razmišljanja. Active Instance NTDS, dok mi ne pređemo na rezervno kopiranje i tada ćete vi sve shvatiti. Dalje, ovde nas interesuje Manage, NTDS Role Ownership. Evo ovo. Ovo je to što nas interesuje. Mi možemo ući u Roles, pažnja, mi smo ušli u FSMO Maintenance Roles, znak pitanja, pokazuje ne ovde, PDC read i obratite pažnju. Imamo komandu transfer read, prebaci dužnost read na uspostavljen način. To smo uradili u grafičkom interfejsu, a ovde možete napraviti komande, a takođe postoji i seize. Seize, to je uzmi snagu, ovu dužnost. I ovu komandu seize mi izvršavamo samo u slučaju ako se naš prvi server zapalio i mi smo zvali vatrogasce da ga ugase. To jest, mi smo ga rasformirali, mi smo ga izbacili, šta god da uradimo, on ne može da se vrati u taj isti Active Directory. Ako hoćete da ga vratite, potrebno je da ga rasformirate i vratite novi server. Ne smeju postojati dva read menadžera u jednoj mreži istovremeno, ali ako mi izvršavamo seize, mi uzimamo dužnost nasilno. Drugi server postaje read master, ali prvi server u to čak ni ne sumnja i ako je on preživeo, ne smete ga vraćati u mrežu da se ne bi desilo to, da drugi server već misli da je on read master, a prvi se vratio i takođe misli da je on read master. Dakle, seize je veoma važna opcija, ali odgovara samo u tom slučaju ako se prvi server zapalio i nikada više se ne vrati u mrežu. Uzgred, pre nego što pokrenete komandu seize, morate prvo da izvršite connection, da spojite taj NTDS Util sa ciljnim serverom. Izvršite connection, gde ukazujete ime cilja i tek posle toga izvršavamo komandu seize. Nama još predstoji da vežbamo komandu seize. Prosto u ovom slučaju neću da vam demonstriram pregorevanje prvog servera, on mi još uvek treba. Dalje, mi izučavamo ovih 5 dužnosti i već smo ih delimično izučili. Hajde da izađemo odavde. Q je za izlaz, ili Ctrl+C. Net down query FSMO. Query FSMO. Ovo je odlična komanda koja mi sve pokazuje u jednom prozoru. Napisat ćemo net dom. Uopšte, komanda net dom ima veoma široku primjenu. Ona odgovara, na primjer, za spajanje kompjutera sa domenom. Ona odgovara za sve, skoro za sve, vezano za kompjuter u domenu. Neke najvažnije komande mi moramo da znamo. Dobro, pre ovoga mi smo izučili službu PDC. Ona ima višu nadležnost što se tiče vremena i lozinke, a read je odgovoran za podelu intervala sidovima domen kontrolera, Infrastructure Master.
Mi još uvijek nismo završili sa tom dužnošću i službom. Dakle, Infrastructure Master je dužnost koja se najmanje koristi od svih koje mi padaju na pamet. Niko ne zna šta on radi. Ali ja na sreću znam i ispričat ću vam o tome. Uostalom, vi ćete to zaboraviti odmah nakon što vam ja to ispričam. Ono što radi Infrastructure Master je malo teško objasniti, ali ja ću ipak pokušati. Za to ćemo mi pripremiti grupu tipa Global. Ne, mi ćemo pripremiti grupu tipa Local. Grupa tipa Local. Nazvaćemo je Allowed Color Printers, dozvoljeni printeri u boji.